Na ovom mestu, do pre godinu i po dana, bila je glavna autobuska stanica Laste u Beogradu. Odlukom države, a zbog realizacije projekta Beograd na vodi, Lasta, čija se privatizacija priprema, ostala je bez svoje glavne stanice, stalnih prihoda od staničnih usluga, ali i bez dela zarade od prodatih karata. Prema istraživanju Insajdera, samo po tom osnovu Lasta je od jula 2017. do danas izgubila oko 1,2 miliona evra prihoda. Po tom pitanju se u budućnosti neće ništa promeniti, jer Lasta novu, svoju stanicu neće dobiti. Sve ovo se desilo u oči privatizacije koja je najavljena za ovu godinu i pre nego što je konsultantska kuća BDO procenila da Lasta vredi najviše 23 miliona evra. Lastina stanica, peroni i objekti u centru Beograda uklonjeni su u julu 2017. godine. Plan je bio da nakon toga Lasta obavlja polaske sa privremene nove stanice u bloku 42. Prema izveštaju o aktivnostima za izmeštanje autobuske stanice Lasta Avala u blok 42, do kog je došao Insajder, grad Beograd je u januaru 2015. obavestio rukovodstvo Laste da je zbog projekta Beograd na vodi planirano preseljenje autobuske stanice na privremenu lokaciju u bloku 42. Tada im je rečeno da će biti formirana dva tima, jedan koji će se baviti saobraćajnim rešenjima i drugi za pravno-imovinska pitanja. U izveštaju se navodi da se taj drugi tim ni jednom nije sastao. U januaru i februaru 2016. godine radna grupa za izmeštanje stanice održala je više sastanaka. U izveštaju se navodi da na njima nisu vođeni zapisnici, iako su predstavnici Laste to tražili, te da je sam izveštaj napravljen na osnovu internih beleški predstavnika Laste. Na jednom od poslednjih sastanaka 1.2.2016. grad Beograd je obavestio predstavnike Laste da će im za privremenu lokaciju u bloku 42 obezbediti 5 dodatnih kontejnera za osnovne sadržaje stanice poput hola, šalter sale, priključak na kanalizacionu i hidransku mrežu i da će ispitati stanje javne rasvete na lokaciji. Od tada je prošlo više od 3 godine. Privremena stanica u bloku 42 još nije završena, a Lasta umesto sa nje, kako je prvobitno predviđeno, polaske obavlja sa privatne basove stanice. Pomoćnik generalnog direktora BASA Dragan Vučičević kaže za Insajder da će prema ugovoru u čijem sklapanju je posredovao grad Beograd, Lasta peronske usluge do kraja godine koristiti besplatno. Postojeći dogovor nije oročen i verovatno će trajati dok ne bude izgrađena nova stanica. Lasta ne plaća peronsku uslugu, ali plaća proviziju od svake prodate karte, a to je 8% od ukupne cene. To važi za sve prevoznike, pa i za Lastu. Prema podacima koje je na pitanje Insajdera dostavio kabinet direktora Laste, ovo preduzeće u 2016. samo od usluga na Beogradskoj stanici zaradilo oko 83 miliona dinara. Od momenta od kad je u julu 2017. srušena stanica, gubitak po tom osnovu je na mesečnom nivou u proseku 6,5 miliona dinara. U projekcijama poslovanja u naredne 3 godine, Lasta je predvidela troškove peronizacije. Posebno je interesantno da je, kako se navodi u izveštaju o aktivnostima za izmeštanje autobuske stanice, Lasta u aprilu 2016. godine Skupštini grada Beograda dostavila pismo o zainteresovanosti za izgradnju i upravljanje autobuskom stanicom u bloku 42. Međutim, taj posao je na kraju dat privatnoj firmi BAS, a ne Lasti u kojoj je država vlasnik 70% kapitala, od čega grad Beograd ima 11%. Lasta je tako u oči najavljene privatizacije ostala i bez stare i bez nove autobuske stanice. U trećini Beograda možda postoji samo jedan operator i to je BAS. To što u prošlosti imala je Lasta autobusku stanicu, to nema nikakve veze sa tim. U budući će imati samo BAS, Lasta će morati da radi kao i svi drugi prevoznici u Srbiji. I svi drugi prevoznici plaćaju BAS u nadoknadu, onome koje je operator autobuske stanice, pa će tako i Lasta. O tome ne postoji nijedan razlog da Beograd ima dve autobuske stanice, tako da će Lasta raditi sa nove autobuske stanice, prvo svoje privremena, a posle sa nove autobuske stanice, kao i svi drugi operateri. Jedan od pokazatelja odnosa vlasti prema ovom preduzeću je činjenica da su za poslednje 4 godine Lastom rukovodila čak 4 direktora. Poslednji je smenjen pre 2 meseca. Za isti taj period dobit preduzeća je sa 3,2 miliona evra pao na svega 860 hiljada evra. Privatizacija je najavljena za 2019. godinu, a prema nedavno završenoj proceni 100% kapitala Laste vredi najviše 23 miliona evra. Problemi su se javili i pre raspisivanja tendera, pošto su radnici i nadzorni odbor Laste nezadovoljni procenom vrednosti preduzeća, u kojoj je sam brend preduzeća osnovanog 1947. godine procenjen na 0 dinara.